Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. U jednu posudu, tiganj ili šta već, sipete ulje i normalno dodat ćete kupus koga ćete onako baš lepo ispržiti. Nakon što sam ispržila kupus, stavila sam malo da se prohladi jednu desetak minuta i onda možemo krenuti sa radom. Ja ovdje imam ovako 300 grama kukuruznog belog brašna. Možete koristiti belo ili žuto, ali ne i palentu. Treba će vam jedno 4 do 5 kašike čistog brašna, pšeničnog, jedan prašak za pecivo, jedna ravna kašičica so, stavit ću biber, normalno dodajte biber po svom ukusu, možete da dodate i origano ko voli, jako lep ukus ima. I onda sve ove suve sastojke promešajte. Nakon toga u posudu dodat ćete izdinstani ili isprženi kupus. Zatim uzmite mineralnu vodu. Lagano dodajte mineralnu vodu i sjedinite sve ove sastojke da dobijete smesu poput smese za broj. Evo kako izgleda smesa koju sam dobila. Čak možete staviti i malo ređu smesu, da to bude malo ređe. Ja sam dodala negdje oko pola litar mineralne vode, pa slobodno možete dodati još vrlo malo. Revno sam već uključila na 200 stepeni da se zagreje. Od pola kilograma kore koje imate, od gotove kore, odvojit ćete ovako. Normalno opet zavisi kakve su vam kore, uzet ćete jedan pleh ako vam je lakše, da biste mogli kasnije da preklopite sa tim korama. Evo ovako ću vam povući. Ako vidite, ja sam stavila 4 korice, onda ćete uzeti malo ulje, poprskajte ove korice, zatim ćete na dno staviti još jedno dve kore, možete ovako ispojene. Od ostalih korica, koje su vam ostale od pola kilograma, odvojite dve kore za odozgo. Ostatak kora, znači dve kore sam ostavila za odozgo, a ostatak kora izrezat ćete ovako trakice. Normalno trakice rukom ovako malo odvojite. Trakice ćete dodati u masu i lagano izmešajte, sjedinite. Pripremljenu smesu jednostavno ćete izručiti u posudu i lepo poravnajte. Nakon što sam ja izručila ovo, normalno rukom najbolje je da rasporedite, nemojte nikako gnječiti ovo i pritiskati, jer ćete slepiti svu ovu masu i bit će onako gnjecava. Evo ovako jednostavno malo rasporedite i onda ćete sklopiti koru preko. Evo ovako smo lepo upakovali. Onda ćete uzeti, evo ovako, ja tu imam malo ulje i dodat ću mineralnu vodu. Time lepo premažite ove korice. A zatim ćete uzeti ove dve kore, ovako. I jednostavno podbacite ispod cele pite. Znači onako baš je lepo upakujte, poput nekog paketa. Thank you.
Vidite kako su dobili jedan paketić. Ponovo premažite mineralnom vodom i uljem. I ubacite u rernu na 200 stepeni da se peče. Trebaće jedno 30 minuta. Zatim ćete vidjeti, ostavite ovu vodu, mineralnu i ovo ulje. Evo ovako, kad se bude ispekla, ponovo ćemo je premazati, poprskati lepo i ubaciti ponovo u isključenu rernu na još jedno 10 minuta. Ali ćemo prvo sačekati normalno da se pita ispeče. Evo ovako, nakon 25 minuta ja sam izvadila ovu pitu iz rerne. Poprskajte lepo je, pokvasite mineralnom vodom i uljem. Isključite rernu i vratite na još jednu 10 minuta, ali u isključenoj rerni, da malo odstoji, a onda ćemo je poslije izvaditi da izrežemo i da vidimo kako ova pita roja sa kupusom, jedna zaboravljena pita sa juga Srbije, iz Niškog kraja, kako zaista izgleda. Evo, dragi prijatelji, kako izgleda pita proja. Nikad ne biste poverovali da može ovako da izgleda nešto što je posno. Evo, ja ću sad da izvučem na dasku da bih mogla lakše da je izrežem. Pogledajte kako je ona zaista lepa, izdašna, ima je za, što kažem, celu porodicu. Evo, ovako da izrežemo. Ona je još lepša, verujte, kad se ohladi malo, ali ja ću izrezati, iako je još topla, da biste vi videli normalno. Evo, dragi moji prijatelji, pogledajte kako izgleda. Poput proje, a u stvari pita. Vidite, sa koricama, sa kukuruznim brašnom, sa kupusom, verujte, zaista jedna izuzetna proja pita, jer to je neka kombinacija. Ja se iskreno nadam da i oni koji postoje i oni koji ne postoje, da će im se ovako nešto dopasti, jer verujte zaista da je preukusno. Pogledajte kako se to odvaja, tu imate normalno kukuruzno brašno koje je jako zdravo, kupus isto, baš je vruće, ali ja ću ipak da probam, jer je ovo zaista nešto fantastično. Baš ekstra. Ja se nadam da oni koji postoje da će isprobati ovaj recept. Kažem, zaboravljen recept, ali obnovimo ono što je staro. Jer je zaista i ukusno. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedna proja pita sa kukuruznim brašnom, sa kupusom, nešto zaista ukusno. Mi se vidimo, dragi moji prijatelji, već narednog dana sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje, sa mog kanala, svima koji me prate i normalno jedno veliko ćao, prijatelji!